I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli na naš novi video. Danas kao što vidite testiramo malo Xbox One X. Testirat ćemo ga u Wolfenstein 2 The New Colossus. Naravno sad je pola 2 ujutru, za one koji nisu znali. I ja testiram ovo. Inače da, jer samo sat i po vremena je bila nedelja, sad je ponedjeljak. Škola. Ja sam u toj istoj nedelji snimao Return to Castle Wolfenstein, koji treba da izbacim na YouTube. Naravno nisam editovao, nisam ništa. Tako da sad se pitam, vjerojatno ću da izbacim Return to Castle Wolfenstein, pa sad ovaj Wolfenstein, znači kad kažem, to je isti đavo, znači samo što ja volim da izgovaram malo drugačiji način, inače da ću da izbacim oba. Ok, ovdje se dan, new game, bilo gdje. Idemo bring him on. Ok, možemo da skipamo, neću gledam kad scene trenutno. Vidimo šta se desilo posle New Order. Inače, spoileri, ne želim da vam spoilerim ništa. Inače, Inače, Wolfenstein 2 New Colossus je dosta zahtjevna igrica i verujte, nije za bacanje. O, Channel 10. Znam koliko ću. Inače, ako niste uopšte igrali Wolfenstein New Order, trebali biste da odigrate New Order, pa Wolfenstein 2 New Colossus. Old Blood nema veze sa pričom, koliko ja kontam. On može se poveže sa Return to Castle Wolfenstein, da se poveže sa Wolfenstein 2009. I da se poveže, znači, pa samo to se poveže sa njih, sa te dve igrice fazona se poveže. S ništa više. Ali mi vibrira kontroler, brate, meni svakom čast. Jer nekako oni imaju tu, kao da kažem, strašnu pozadinu, nekako imaju te kao horore i ostale gluposti da je vanzemaljci. Ovdje je samo malo tehnologija, tako da ono. Malo je glupo što morate odgledati ceo uvodni deo. Znate, nekako sam mor, jer igrao sam pre pa znam, a i tu sam i gledao YouTube snimke i ostale gluposti. Ali da, ona mora da nam pokaže celu priču i ostale gluposti. Ali trebali su da stave da kažu samo, ako si igrao pre, lupam negde, bilo gde, samo želiš da skipuješ ili želiš da vidiš. Sad one koji interesuje mogu da vide, oni koji ne žele da vide da skipuju. To, na primjer, interesantno bi bilo kod bilo koju igricu da se napravi, mislim, barem po meni, ne znam po vama, ali to bi bila zanimljiva opcija. Inače, pas lajem vama. Samo čas. Da ja uključim ne tu. Čekaj, gameplay. Tutorial, subtitles, svi. Tako. Evo ga naš otac i naša majka. Zofija. Ne. Vjerojatno ću da stavim blurovano.
pošto nije interesantno se gleda, mislim, operacija se vrši trenutno, ali onako, fazon, vidjet ćemo. A, da. Right in your face. Ko je me? On došao me. A ja sam stao, brate, kad si ti 3 metra je belo, šta ti ja mogu objasniti? This was a monster. To. On ima pravo što priča, toga podržava neke stvari, ali iskreno je toliko đubre jer mora te tera da prolaziš kroz te stvari s toliko malo godina, brate. Ja se izvinjavam, hoću da skipujem. Nažalost. The Bessie has gone. A evo smo i mi. William P.J. Blazkowicz. Blazkowicz, kako god. 1961. Ne ide u Atlantskom okeanu. A to stine, čudi se, jebi ga, brate, bomba eksplodirala tebi u facu. Da li je čudo kako... Nije čudo. Ne stojiš. Nije imao ni prvi put da bude toliko jako okržnjen, brate. Nije imao prošao sharpnel kroz glavu, brate, mislim, sve vam je jasno. I batica nije mogao stoji neko vreme, ono, bio je paralizovan 14 godine. Ja mislim da je bilo toliko, ne, tako nešto je bilo. Oko 14 godina je bio paralizovan. I, da. Znači, krećemo sa gameplayom. Ovako, buci. Ja sam, naš sam. Hvala što mi reče. Nešto malo veliki vid 9 mm. Ajde, šalj ih. Okej. Znači malo čudna tehnika jer navikao sam da miši i tastaturu i sam je lakše. A boga mi na joystick kad pređete, toliko je fucked up. Moram tako se izrazim da ni sami ne možda vjerujete. Okej. Daj mi da pucam, bre. I toliko to. Nemate puno HP-a, imate samo 50 HP-a, naravno. To je problem. Naravno vi možda ubrzate kao da... Kao da vi ne možete ništa.
Ej. Ne želim ništa. Čekaj. Ajmo da. Ne, što nije tamo puca? Damn! Oh, god damn it. Nezgodno je da se nišani, mnogo trza. Više trza joystick nego što bi trzao miš ili nešto. O, znam ovo sad. Ovo je zeznuto. E pa nisam stigao da ga ubijem. Ali mogu sad. On će mene ubije. Ne, imao sam 20 kp, ja sa strane nisam i pokupio, ne. Ajmo. Ok, ja ću da idemo gore. Alright. Ovdje ne sigurno, ili da? Ovdje da, očigledno. Šta bre? Ne možete tek tako u glavu, a? Znači ipak imate malo jači pancir nego što sam mislio, to jest... pa... šlem nije pancir, šlem. To je šlem. Ovo ali da vas pucam. Nije problem meni. Ona batica gađa dobro, čak. Ako je pucam s jednom ruku, brate, mislim, to je ono... To je interesantno. Šta ovdje? Ok, samo armor. Dakle, vamo nema ništa. Ajmo dole. Možemo biti. Spreman sam. Pazi, overcharge kill. Overcharge zato što nemam HP dovoljno, vrat. O, šta bre? Okej, sada sam trebao i upadnem, ali... Samo što sam ja nenamjerno upao tu, očigledno. Okej, gdje sad? Sigurno ne ovamo, nego ovdje. Već je... Ajmo refrec. Ignoriš i bol, šta ti kažem? Bol je samo tu da se ignoriš, naravno. Samo da pokupim municiju pa idemo nazad. Šta je to? Ma, to je neki novi. Ko još čita to?
tamo ne idemo sigurno. Nego idemo nazad, ili tako? Veš bre? I šta ovo? Exit level, okej. A je, kako skoči lik na mene, vrati, jumpscare ovo. Hello. Anja. Jesam, okej sam. Već smo ovdje. Well, pa može se reći. Boga mi, kroz sam sve prošao. Mislim da bi ljudi trebali da smatraju herojem. Iako možda neću ispuniti svoju misiju. Jeste. Jel me vidio? Če se promene, evo. Ne me vidi. Na vesti, jel? Na dnevnik, a? Jeli? Na internacionalnu televiziju? To je već nešto drugo. Pa boga mi da. Šta si očekivala? Snoop Dogga? Jeli? Jeli bre? Beskorisna šala, a? Pokaži ti ako je beskoristan, majku ti. Daj mi tu sekiru da ti pokažem kako se cepi drva, ti ja pokažem ove... Če ti meni kazuješ da sam beskorisna šala. Hvala tu mučiš jednu ženu. Ajde fist fight 1 na 1, koja je tuj? Koja je tuj? 1 na 1 pesničenje bre, ne sa sekire. Kakve sekire djavova? Koja je ovaj da ga udrži ti sa sekiru? Ne može. Toliko si beskorisna ti ćerka toliko debela, be čovječe, ej. Pa naravno ne može, zato što hoće pesničenje 1 na 1, neće ona da bude kod ti sa sekire da bije ljudi, razumiješ, hoće 1 na 1 fist fight. U arenu be, brate, sport klubove, brate, baciš ga, udariš ga, be, 2 put, knockout, to je to. Ne ovdje sa sekire, se koljete, be. Plus ovaj što ga drži ovaj rmpalija u poznio, mislim, sve mi je jasno. Pig. Neću da im dam. Shit. Veš bi tamo.
Koji šamar, brate? To je pesničenje, brate. Takoj su udarane sa sekire, sekiram ja i taj sekira se sekira. Isto, mu baci pištolj koji headshotuje. I ovaj je toliko spor. Mislim, ne žalim se što je spor, hvala mu, ali... Pono... I toliko je slab. Brate, toliki si... 30 metra u visinu, toliko si jak. Ne možeš dobiješ jednog čovjeka. A, okej, sad mora da ide mu da pomogne. Ulje, zapali se. O, ja sam ustao. To je to. Do wild. Ubij bre, što misli? Ja da si pozivam oružje, a vi razmijujete informacije na ovom briga. De, koja je vrat? Traktor, de je traktor? Traktor Tom, de je? Žuri bre. Aha. Čekaj, stani, aj sad. Ne, aj sad. Aj sad. To je to. O, sekira. Naravno, sad ću ja da koristim sekiru. Pa... Okej. Čije li su to nogice? Pa više nisu njegove. Okej. To mi treba sesi. Gde sad? Sensitivity je prejak. Gde sada idem ja? A, imam merdevine. Ja sam čorao. Ajmo gore. Dvesta armora, ja to nisam iskontao. Lol. 50 HP-a naravno do duše, ali bože moj. Prvi kapiten se nalazi... Čekaj, ti si mi sledeći na repertoar. Samo da sklonim. Nema alarma. Naravno, kad nema alarma, sve ide lakše. Valjda. Čekaj. Nije tu, nego je... ovdje. Ne mogu da nišanim koliko mi mrda kontroler. Gledaj! Koja je senzitivnost kad pucaš, koja je senzitivnost kad ne pucaš, brate? Znači, naravno pucam sa dva oružja u dve ruke, ali ponovo... okej. Šta bre, opens... Elsewhere. Sludi se otvara, nigdje se ne otvara, lol. Okej. Interesantno.
Ok, to je planirao. Čekaj. Ovako, samo mi daje ruku. Šta sad? Aha. Isto se otvara svuda, a nigdje se ne otvara, pa da. Aha. Šta je ovo? Interesantno. Use a grenade to destroy tank. Evo bomba. Može? Može. Gdje? Ovdje je zeznuto. Evo. Još što sam još došao, već su me vidjeli. Zašto ne? Ja sam mora komandanta nekako da se rešim njega. To jest komandira ili kako god, a mislim da ga vidim. Ako je to on, nije to on. Čekaj, možda bi bilo bolje da ja uradim ovako. Mada ja nemam toliko municije za dva oružja, ali bože moj. Jednom se živi. Šta je to bilo? To si ti, šta ti zvuko, ja? Okej. Ja bih da pokupim sve što imam pa da uđem u kontroler bay. Okej, radimo nešto. Dobro delo, by the way. Kolika podmornica, koliki svemirski brod. Svidim se što bi im to pokidali ruki i sve kako su je držali, jer to je pritisak i talac i sve ostale gluposti. Ali, pošto je igrica, onda okej. Naravno, skipovat ću jer oni su se preživjeli, ja nisam i tada i tada. Šalim se. Okej. Ja se izvinjam. Ja vas moram da ubijem. Nije li to problem? Mislim da nije. I ja sam promašio put ili šta sam već promašio, ne znam ja. Daj mi dual wield. Brzo. Dual wield, go! Ubio sam ga sa dual wield. Haha, sramota ti treba bude, imao si toliki laserski zračni sajt, šta god je već to bilo, nisi uspio da ubiješ jednog čovjeka koji nema ni noge. Ali možda i ovo možda topi, okej. Šta bre autofemo bre, šta autofemo? Baci bombu. Nemam bombe. I don't have a grenade, ne. Beži. Uzimaj sve šta je na podu, a da ne vidiš. Uzimaj samo kupi nogama, deljaj nogama, radi šta misliš, samo uzimaj moment. I healaj se. Šta nas čeka iza vrata? Niko drugi osim gospodina Nemaca, Nemica, kako god.
Vidi bro, đava, šta bre? What? Ne da uzimaš ponovno, mislim, pušku ne treba. Sorry, možda mi treba. Možda nije ponovno. Ajmo tamo. Hunger Bay moramo se vratiti, okej. Ovo topi na više kilovata je. KVH, kao kilovati. Okej, tu su naši. Ej! Uskači, da završavamo misiju i video. Ma ne moramo, možemo mi još malo ne skiri se. Diesel Kraftwerk, a? Interesantna neka stvarčica, boga mi. Mogu da napurimo đure. Hoću ponovo. Evo. Vidite kad držite, on automatski ono puca. 10 decilitra. Ok ljudi, ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, obvezno bacite like, subscribe, šerite klip. A do sljedećeg klipa, veliki pozdrav!